Ono što treba naglasiti je da nije samo Srbija suočena s time. U pitanju je ceo region, ali možda nemušto i neodgovorno saopštenje ministarstva kada se pojavio aflatoksin u Hrvatskoj, odnosno kada je Hrvatsko ministarstvo poljoprivrede reklo da ima u Dukatovim proizvodima aflatoksina, u subotu, odmah to je bilo u petak, u subotu je ministarstvo poljoprivrede objavilo da toga nema u Srbiji. Pošto to nije bio prvi slučaj da tako brzo ministarstvo bez relevantnih dokaza izađe u javnost, da toga nema, normalno da je Nacionalna organizacija potrošača Srbije iskazala sumnju ka tako jednom saopštenju i krenula je u nezavisno ispitivanje. Paralelno s tim je uradila i Pokrajinsko ministarstvo poljoprivrede, odnosno Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu. Dugo dana je Ministarstvo poljoprivrede negiralo da toga nešto postoji ili da su svi u nekoj granici. Čak je bio podatak da od 300 uzoraka svega 20-ak i nešto uzoraka je kao na nekoj granici kontaminacije, dok zvanični podaci nisu izašli. Mi kao Nacionalna organizacija potrošača smo radili treću analizu, odnosno i treći smo bili učesnici u analizama. Mi smo od svojih mogućnosti uradili 17 najzastupljenijih vrsta mleka i najvećih proizvođača. Prvenstveno se misli na velike markete, na velike trgovinske lance, odnosno i na najveće i najzastupljenije proizvođače mleka u Srbiji. Nismo one male ispitivali, manje mlekare. To je uradilo Ministarstvo poljoprivrede Republike Srbije i uradilo je i Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu. I tu je sad došlo do oprečnih rezultata, da li i koliko je toga kontaminirano i zvanično, evo videli ste da preko 50 vrste mleka od raznih proizvođača su kontaminirana, odnosno da postoji prisustvo aflatoksina. To je ono što ne valja, to je ono što je možda i pogrešno u svemu tome, iako ministarstvo tvrdi da će poslati i daće nalaze referentne laboratorije u Holandiji da potvrde te nalaze. Mi naše nalaze smo predali ministarstvu, jer nam je, napravit ću malu digresiju, sad ova borba između pokrajinskog i republičkog ministarstva napravila dosta probleme samim potrošačima, kome potrošači da veruju. A zapravo da potvrdu referentne laboratorije još niko nije dobio. Mi smo bili u svemu tome obazrivi, rezultate svoje smo dali ministarstvu i rezultate ispitivanja smo poslali svakom proizvođaču. Naravno da bi imao pravo da izvrši ili odnosno da uputi zahtev za superanalizom. Jer uvek postoji opasnost kako ni Srbija, tako ni Hrvatska, ni Bosna, ni Makedonija nemaju referentne laboratorije za mleko i uopšte nacionalnu referentnu laboratoriju koja bi mogla da barata pravim uređajem, reagensima, da ne kažem i opremom i kadrovima. Mi smo držali da se to sačeka, ali jednostavno gde je naša glavna primedba je zapravo zašto je neko to sakrivo od potrošača Srbije i zašto je neko u novembru mesecu rekao da ne postoji opasnost o zaraženog kukuruza, onda se hrane za životinje. I tu je najveći problem, to je poreklo svega toga. Ja ne znam što naši nisu poslali do Makedonije te rezultate na ispitivanju. Verujem da Ministarstvo poljoprivrede Makedonije neće biti zadovoljno mojim odgovorom, ali čisto sumnjam da možda bude mirno. I ako tvrdim ministarstvo da imate referentnu laboratoriju, prosto mi iznenađuje da mi iz Srbije nismo poslali Makedoniji gde su jeftini troškovi i bliži ste nam i da Hrvati nisu poslali u referentnu laboratoriju mleka u Makedoniji, Bosanci nisu poslali, tako da malo mi saopštenje vašeg ministarstva liči na saopštenje našeg ministarstva. Tako da možda je bolji predlog da i oni urade ozbiljne analize, da urade i neko druge nezavisnu analizu, pogotovo OPM, Organizacija potrošača Makedonije, na to ima prava. Ja znam da su oni to skoro radili neke analize, ali su više radili kvalitet mleka i mlečnih proizvoda. Pa upravo to je u ovom trenutku izbilo u prvi plan. I zapravo niko ne shvata da je imperativ zaštita i bezbednost potrošača, da je zdravlje potrošača na prvom mestu, a da je politika i neki drugi interesi na drugom i na trećem mestu. Ne znam čak i da li je i politika na drugom, ali pre bih rekao da je politika tek na trećem mestu, a da na drugom mestu su upravo te neke interesne grupe, da li lobi uvoznika, da li je taj neki rat, trgovački rat, u nekom smislu te reči, prebacivanje loptica sa jednog terena na drugi teren, nismo mi krivi, krivi je komšija.
Najnezahvalnije je da mi komentarišemo koja koncentracija unošenog mleka je opasna ili nije opasna. Znači, to je nezahvalno, to daju stručnjaci, mi smo se konsultovali sa mnogim ljudima, mnogim stručnjacima, ali mislim da je, uopšte kad potrošača pogledate, najviše stradaju deca u svemu tome. To sve je individualna stvar, odnosno zavisi od samog imunog sistema potrošača. Neki stručnjaci kažu da je potrebno da unosite 2 do 3 litre mleka dnevno i to par godina da bi uopšte imali opasnost od izazivanja teže oboljenja, odnosno raka. Generalno, alfa-toksin nema šta da traži u proizvodu, znači nema kancerogen, rizičan je i pitanje na koje organizme, na koje tkiva će napasti. Naravno, pa i ovde se baratalo sa 2 informacije, to je bilo za nas isto malo iznenađujuće, poražavajuće da je zvanična institucija rekla da u Srbiji je gornja granica za aflatoksin 0,5, kao što je u Americi, to je bio zapravo stari pravilnik koji je veterinarska inspekcija radila. A niko se setio, odnosno niko nije obratio pažnje iz te veterinarske inspekcije da je pravilnik o prisustvu tih toksina promenjen pre 2 godine, odnosno 2011. godine, službeni glasnik 28, koji je rekao da je gornja granica 0,05 koliko je u Evropskoj uniji. Znači, mi već 2 godine imamo pravilnik, a naši inspektori to nisu znali da po pravilniku to jeste. Ono što je možda poražavajuće u svemu tome što, kažemo, oko te procene rizika, da niko nije procenio opasnost i svi naši mlečne industrije su zapravo ili mali privatnici i veliki proizvođači, oni su samo kontrolisali prisustvo antibiotika i mlečne masti u otkupu mleka i tako su i plaćali dobavljačima. Niko nije kontrolisao, kažem, sve te jedne mlekare i pojedinačnih slučajeva kada je pitanje neka druga mlekara. Tako da potrošači imaju pravo i njihovo je pravo i to je naš stav da ne želimo da ne bude ni jedna oznaka u onom prisustvu alfa-toksina, da to bude 0,00. To je za nas prihvatljivo. Zašto to ima potrebe da bude bilo koji procent i da mi licitiramo u kom vremenskom periodu ja treba da popijem neku količinu mleka da je bio, ne znam, oboleo od raka. Tragično je pričati o bolesti zato što nešto konzumirate ili nešto što je osnovna životna namirnica i nismo za to da se to licitira. Jednostavno takve stvari ne mogu da postoje. Ali dok god postoji blokada informacija, da li iz Srbije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, nije na dobrobit svih nas u okruženju, nije dobrobit ne na jednog čoveka. Plašim se da ne bude ona teorija zavere zlatnih milijarda, znate. Mislim, nemojte da mi budemo ispitni kunići i da neko vodi statistiku koliko je obolelih u Srbiji, koliko u Makedoniji, od raka koliko u Hrvatskoj, koliko je u Bosni. I šta je to prouzrokovalo? Jednostavno nismo za takve analize, pre smo da kažemo da živimo normalno kao sad normalan svet. Dogovorene su aktivnosti u prioriteti zapravo, a to je da i proizvođači krenu u redovnu kontrolu prisustva aflatoksina, da obilaze svoje farmere, da farmerima dele te preparate, zeoliti kako se zove, i da se to eliminiše i silaže, odnosno kako bi narednih 15 za 20 dana se eliminisalo opasnost i prisustvo aflatoksina u hrani za životinje i s time da to životinja od neke 10-15 dana je potrebno da to se očisti i da dobijemo zdravo i normalno mleko. Znači, to su prvenstvene aktivnosti i mi ćemo naravno za mesec dana ili 20 i nešto dana kako traje ova akcija raditi ponovne analize i objaviti da li u Srbiji još uvijek ima tog mleka ili nema. Inače, velika količina mleka je povučena, normalno preti opasnost nešlice mleka, preti sve sumnjivo, pretpostavljam da će tako nešto slično i zahvatiti Makedoniju.